U saopštenju Udruženja građana Pobeda se dodaje da su mnogi neuki i zlonamirni i da će ovakvu odluku dočekati na nož, ali oni ne znaju pravo stanje sloma valjevske privrede. Šta god mi mislili o firmama Vujić i Sloga, one takve kakve su funkcionišu u ovom gradu dugo godina, zapošljavale su i zapošljavaju veći broj radnika. Kao što smo svojevremeno podržali plan konsolidacije Krušika, a naš osnovni program su radna mesta po svaku cenu, uvek ćemo stati iza privrednika, pa i onda kada su u izuzetno teškom položaju. Mišljenja smo da svaki veći privredni subjekt u gradu zaslužuje šansu za oporavkom, jer je to u interesu građana Valjeva. Naravno da ne podržavamo neodgovoran način poslovanja kao model, ali ne zaboravimo da se sve ove privredne turbulencije na kraju ipak najviše prelamaju preko zaposlenih gubitkom posla. Napominjemo da će od unapred pripremljenog programa reorganizacije imati značajnu korist za zaposlene u Slogi, kao i juče usvojen unapred pripremljen program reorganizacije firme Vujić. Sa druge strane, od braće Vujić, vlasnika ove dve kompanije, očekujemo da opravdaju poverenje poverilaca i građana Valjeva, navodi se u saopštenju Udruženja građana Pobeda.